Jeste spremni za današnji tajni sastojak? Da! Jesmo! Unutra je jedan strašan sastojak. Polako kurnite ruke i pazite da vas možda ne ugrize. Mhm. Ima zube? Nema. Nema? Nego? Šta osjeća? To mi je strah. To je kao neko meso. Meso od čega? Piletina. Nije. Ajmo Sven i Luna probati. Losos. Nije. Vi možete i pomirišati ruke. Ajde. Skoro ima zube. Škorpion. Da nije. Rak. Nije. Da znam riba. Je riba. Možete ponovno vas dva. Koja riba? Kojih sve riba ima u moru? Pa izgleda kao losos. Stvarno je riba. Ne, to su škamp. Ne. Ne. Jel imate kakvu ideju koja bi to riba mogla biti? Ajde da čujem, koje sve ribe znate koje žive u moru? Srdela, losos, morski pas. Bravo, pogodio se, ovo je morski pas. Ja volim morske pse. Ja ne.